otvaramo večeras izložbu filmskog plakata. U toku 1995. godine bit će još mnogo kvalitetnih programa koje nam priprema Subotica Film i kažem, ovo je jedan od prvih. Ekipa koja je radila na ovoj izložbi, to su prvenstveno ljudi iz Subotica Filma, direktor Zlatko Matić, zatim filmski kritičar Bojan Bosičić, Jeldiko Arpaši i uz skromnu pomoć ljudi iz likovnog susreta formirana je ova izložba. Rekla bih samo u najkraćim crtama neke od osnovnih kriterijuma koji su bili povod za ovakav profil izložbe. Prvenstveno to je raspoloživi materijal koji se kreće negdje oko 20 godina unatrag i jedan odnos prema repertuaru, prema žanrovima, prema domaćem filmu, inostranom filmu i koprodukcijama. O svemu više gospodin Bela Duranci koji će otvoriti ovu izložbu. Još samo da kažem da smo vodili računa o plakatu kao vizualnom mediju i njegovom grafičkom identitetu, a inače, na treću, tih 20 godina unatrag poklapa se upravo sa jednim najboljim razdobljem u istoriji plakata, odnosno na ovakvu ja bih zamolila saradnika filma, Jeldiko Arpaši, reći ako Hölgyeim és Uraim, köszöntöm Önöket a mai kiállítás szervezője és házigazdálya nevében is, a Subotica Film és a képzőművészeti találkozó nevében. A kiállításra az első 100 évben nyitott szemmel álmodni című rendezvénysorozat keretében kerül sor, amellyel a film évszázadára emlékezünk Szabadkán. A filmplakát, a film jele az út mentén, a film nyilvánosságban való kommunikálásának, népszerűsítésének is eszköze, és ekként ebben a rendezvénysorozatban egy ilyen kiállításnak is helye van, amelyen 58 plakátot tekintetnek meg a Subotica Film archívumából, amelyek az elmúlt 25 év filmtermését tükrözi. A kiállítást Béla Duranci művészettörténet nyitja meg, és utána szeretettel meghívjuk Önöket egy koktélra, amit a Pinzegazdaság és a Fidelinka segítségével készítettünk elő. Kellemes szórakozást kívánok! Ova izložba plakata zaista i jeste ono što filmski plakat jeste. Filmski plakat je sredstvo da se čovek privuče u bioskop i nažalost više od 60 godina istorije filma prolazilo je tako da su plakati nestajali. Gubili se odmah posle ispunjene svoje funkcije. Prema tome, i ovom prilikom nije se moglo očekivati da bioskopsko preduzeće iz svoje arhive izvuče plakate kojih je bilo ovde u prethodnim decenijama. Naime, dugi period film je bio jedna vrsta zabave, bioskope su posjedovali ljudi koji su zato imali pare i koji su bioskop smatrali jednom vrstom rente i na taj način iznajmljivali filmove, naplaćivali ulaznice. Tako je to bilo i u Subotici. Veoma je malo bilo onih ličnosti koji su odmah na početku, poput Šantora Rivke, shvatili da je film u stvari umetnost. Da sam u pravu, pogledajte i sami, još do nedavno i u enciklopedijama umetnosti, kada ih listate, ako tražite bilo koje ime iz filmske umetnosti, iz tog jednog zaista medija, kreativnog, stvaralačkog, sveobuhvatnog, nećete naći skoro ni jednog imena. Isto kao što ljubav i fotografiju niko nije ni izučavao, ni smatrao umetnošću. Čak se išlo do toga da svoje vremeno, pošto na mađarskom kaže film, Sinhaz, negde na početku istorije filma postojali pismene petnice da se briše reč Sinhaz, jer nikakav Sinhaz nije film, to je u stvari neka cirkuska zaklada. Prema tome, ne možemo ni očekivati i ovde da je subotičko bioskopsko preduzeće u stvari moglo da nasledi neku ozbiljniju, kompletniju i vredniju arhivu.
No, za svaki slučaj rekao bih vam samo toliko o plakatu, da u modernom smislu reči plakat počinje da se javlja negde oko 1850. u Berlinu, kada su postavljeni stubovi za vešanje plakata, a procvat plakata zaista počinje sa umetnošću prekretnice vekova, sa Toulouse-Lautrecom, sa Alfonsom Muchom i sa drugim umetnicima, naročito u doba secesije. Alfons Mucha je bio čuven po svojim plakatima za reklamiranje cigareta. Toulouse-Lautrec je reklamirao u stvari kafane i revijske događaje u njima, prema tome neki drugi umetnici pravili su plakate filma. Ja ne pominjem jedno ime, zato što na samom početku i plakati nisu imali isto takvog odjeka i značaja. Javit će se tek posle. Ali ono što je bitno, film se javlja tačno u doba umetnosti prekretnice vekova i zbog toga možemo da postavimo s pravom pitanje zašto se Subotica nalazi u okviru proslave 100-godišnjice filma, a nije baš ni bila među prvima sa bioskopom i bioskopskim predstavom. Naime, u Subotici se između 28. decembra 1895. godine i 1910. oktobra, kada Livka ovde otvara sam bioskop, dogodilo mnogo što Suboticu stavlja u red samosvojnih osobenih gradova, baš prekretnice vekova. A umetnost i kreativni pokret i prekretnice vekova odlikuju se u jednoj sveobuhvatnosti ljudskog duha, u jednom izuzetnom naporu, u jednoj strahovitoj energiji da se nešto učini kolektivno, a da se istovremeno sačuva i dostojanstvo pojedinca, znači pojedinih kreatora. Film je tako postao u stvari umetnost, snoviđenje, vremepol u tamnoj dvorani, gde čovek u stvari doživljava ono što inače u životu ne može da dosegne, a istovremeno se osjeća okružen istomišljenicima, sebi sličnima, koji to isto doživljavaju. Naravno, film i bioskopske predstave od samog početka bile su i najjeftinija zabava i najjeftinije sredstvo dejstvovanja na ljudski duh. Naravno, i policija je često bila protiv otvaranja bioskopa, jer kaže tamo se skuplja ološ i u to velikoj masi, pa posle toga prave u stvari gužvu, jer to je jeftino. U stvari, zaista je bioskop bio u to doba nešto jeftino. No, rekoh, Subotica u toj deceniji, odnosno u tih 15 godina. Samo da vas podsjetim da je ta snažna energija filmske umetnosti od posljednjih dana, 95. već imala bioskopske predstave u Budimpešti, Beogradu, Zagrebu, Ljubljani, što se tiče ovih naših kulturnih prostora, odmah naredne godine, 96. Već 97. počinju na sve strane da se javljaju šatori sa bioskopskim predstavama i Livka Šandor i njegov brat su 1897. napravili svoj prvi šator za prikazivanje filmova. Subotica je tek 1899. juna meseca dobila prve filmske predstave koje je ovde priređivao u tadanjem Pešt hotelu, u velikoj dvorani, kaže kinematografičar Bianchi, i to po linijer sistemu. Ali kaže i to da publika za to nije bila zainteresovana. Isto tako dalje putujući kinematografičari koji dolaze u Suboticu počet prvim godinama našeg veka, žale se, pa i u štampu čitamo to, da publika baš nije naročito zainteresovana. Tek 1903. početi da se govori o tome da 900 sedišta u bioskopu Livka je svako veče popunjeno. Znači da je film za 2-3 godine izuzetno brzo
Ivan Sajić uzleće svojim avionom. Znači, bilo je to doba izuzetne zagledanosti u budućnost, izuzetne energije, stvaralačke, izuzetnog štenja. Znači, bio je jedan naboj u građanima i taj naboj je trajao. I bioskopi su u stvari bili prepuni publike. Bili su to vremenplovi, bilo je to zajedničko snevanje, sve su to pratili plakati, ali se vrlo brzo bioskopi pretvoriše u stvari u, što rekao odmah na početku, u neke rente. Nisu se njima bavili ljudi od filma i ljudi od umetnosti. Opet će se bioskopi strašno napuniti, to se sad neki stari ovdje i sećaju, posle Drugog svjetskog rata, kad opet u jednoj kolektivističkoj euforiji zagledanosti i budućnost budemo kupovali kartu više. Danas, kada su se naši ljudi u jednoj situaciji civilizacijske otuđenosti, počinju da se zavlaču u svoje rođene sobe i kuće i bioskopi zjape prazni. Gde je ono da je u Livkinom šatoru od 900 sedišta bilo sve puno? Danas toga nema. Ali nisam rekao sve ovo o tim godinama zato da bismo u sebi podgrevali lokal patriotizam. Rekao sam to zato što je taj neponovljivi trenutak prekretnice vekova u kojoj Subotica ima izuzetno mesto i evropski spomenik kulture i zaista jedno od zanesenjaka i pobornika kao što je bio Šandor Livka, da nas to podsjeća da kroz godinu, dve u stvari imamo opet prekretnicu vekova, pa da i kalkulišemo u sebi samima šta mi u stvari nudimo nekima posle da prepričavaju prekretnicu vekova. Znači, samo toliko. A kada budete sad gledali plakate, molim vas, primetit ćete i po nazivima filmova da je Subotica grad u kome su ponekad filmovi stizali pre nego u neke veće centre, da su ovde u bioskopskim salama igrani najbolji filmovi, filmske produkcije, bar koliko nam je prikazano ovih poslednjih 20 godina, i skrenio vam pažnju na neke od plakata koji zaista deluju i kao umetnička ostvarenja, kao izvrsna likovna dela, kao na primjer onaj Dom za vešanje, koji ima podlogu Safeta Zeca, je tako, jednog izuzetnog umetnika, gde se u stvari u tom jednom plakatu sažima sve ono što rekao. Znači, umetnost, sveobuhvatna umetnost, sinteza koju predstavlja Gradska kuća, znači umetnost koja je htela da da uvek svoje vreme u celom njenom totalitetu. Hvala vam. Zahvaljujući podrumu Pavić i Fidelinci, pozivam vas na jedan koktel. Izvolite, Ratetu, trošku i pokružite se.
Jaso, že
Doviđenja, gospodine.